Ok, ljudi, ono što sam danas rekao, samo ću da ponovim. Prva trka ove sezoni. Ajde, brate. Prvi put trčimo u nečem što ima težinu. Prvi put trčimo van Srbije. Prvi put trčite, da ne trčite samo za vas, nego trčite za jedan cilj na kojem radimo već godinama. I prvi put trčite da me iznenadite više nego što možda ja očekujem. Be fit, zvuci, spremni, zvuci, svi zna jedno, udaramo besno, sada se vešto, penjemo na presto, na naše davno zasluženo mesto. Ekipo, jeste spremni za put u Bosnu? Ne! A? Ne. Uvek, brate. Rođeni spremni, brate. 3 ujutru, prvi put putujemo ovako rano. Da vidimo, ko se naspavao. Ko je spavao? Spavao. Šta to beše, baš se na leba. Ači, živa? Ne. Ne. Ništa, ajmo lagano. Igoče, si spreman? Kako ne, brate. Samo čekam da zabodem auto i da legnem, brate. To je to. Ne vozi, to je to. Nije što najgore, glava me ne vano šeće. Dobro. E, ljudi, ajmo ovako. Idemo, imamo 5 i nešto sati do Bosne. Imaćemo možda 2 stajanja. Da ne bismo sigrali gluvih telefona, podelit ćemo ove toki-voki frekvencije 5 i 9, to su petica prva, devetka sekundarna frekvencija. Idemo polako, aca sipa gorivo i lagano, ako bude nekom bilo potrebno staje, neka mi se javi i ako je neko umoran, samo ćemo se rotiramo. Ovo je prvi put da krećemo u 3 ujutru, znam da ste umorni, nispavani ste, ali Imamo dovoljni vozača, tako da ako neko bude umoran za volanom, samo nek prijavi, staćemo i rotacije, idemo dalje, može? Eto, ajmo, raspoređujemo se i pičemo. Aca, to jest kodaci, koje... E, raspoređite se u stvari po autima, koje je... Pa evo, imam vozača i njegove. Dobro, još jedno. Ajmo. Još jedan deka, pa bolje kod mene da bude 4, jel? Dobro. Ko je vam u ovom drugom autu? Naš 4. Pa mora da bude 5 tamo. Znači i 5, ili tamo ili vamo, ideš tamo, ideš u njegovim. Ajde, ja ću da idem, ajde. Ne, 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 ajmo, raspoređi. Ti samo pređiš kod Kobrice. Ajde, sada što brate trkam trku. Da ići moraš da radiš tako mislim da stajam. Da kako mi je napao. Ne, ne, ne. Pazi, kako znam čuku da ne znam. Ne, ne, da čekam što sam. Čekaj, vidio vas snima. Ne, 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 kak ti zapotnike imaš.
ali lagano. Što bi rekao Toma Zdravković? Ne, imaš jedno putno. Doći. Stižemo. A ja sivu jesen, za meni za neko, pa proklinje more i to tu. Zvanično pozovem na Ultimate trku u Beograd, dragi naši gosti, da dođete, da dočekamo, da se družimo. Tako da, hoćemo, već smo bukirali. Eto, već imate naš poziv, čekamo vas tamo. Devojke, da hoće ceo tim, mogu da mogu poziv 28. čekamo. Ja sam već rekao, definitivno, već smo im prijenili. Tu smo, da se podržimo. Tako je, tako je. I trku ćemo vašu da podržimo na maks. Hvala, tako je, uzajamo, naravno, i saradnja i druženje. Tako je. Hvala, hvala. Ćao. Ćao. Bifit zvuci, spremni zvuci, svi zna jedno, udaramo besno, sada se vešto, penjemo na presto, na naše davno, zasluženo mesto. Dobro, vidi, bitno je da se naspavam, barem malo. Taman da možda budeš u toj zlatoj sardini. Zlatoj moramo da registrujemo našeg transfer koji sam ja odradio ovog u ovom prelaznom roku. Ovo je brat iz Sarajeva, Nemanja Pušava. Dobro nam došao u tim. You're welcome. Jako bitna stavka ovdje u ovom transferu je bila što smo mi pregovarali mjesecima da ovo dođe ovaj gospodin na naš tim. Tako je. Jer on OCR zna u dušu. Tako je. On tačno zna koje prepreke da prođe, na koji način. Tako. I džed mi je trčao isto. I džed mu je trčao OCR, on sve to dobro zna. I po Igmanu samo nije vodio. Po Igmanu, znači sve je prošao, a ono što je najbitnije, tako je. Mi sve vrijeme, i on nam je sad dokazao jednu stvar, mi sve vrijeme grešimo. Mi imamo totalno pogrešnu obuću. Tako je. Pogledaj. Evo, opa, znači sad sa šalovanja došao. Imao neku zgradu radio malo. Hoćeš moći da pređeš jedno 300 metara, trke s ovom. Ljubi ga brat, samo da ne upadnem u rijeku. Ajde, da će Bog, da preživimo. Ljubi ga brat, vidimo se za finiš. Ok ljudi. Ono što sam danas rekao, samo ću da ponovim. Prva trka u ovoj sezoni. Ajde, brate. Prvi put trčimo u nečem što ima težinu. Prvi put trčimo van Srbije. Prvi put trčite, da ne trčite samo za vas, nego trčite za jedan cilj na kojem radimo već godinama. I prvi put trčite da me iznenadite više nego što možda ja očekujem. Tako da, danas
ovaj ziheraški potez za dolaženjem ovde od 6 sati putovanja i vožnjom i nespavanjem. Mislim da je samo još jedna stanica koju moramo da prođemo da vidimo koliko mi u stvari možemo. Da vidimo da li možemo da savladamo trku, a da ne spavamo jedan ceo dan. A pre nego što bilo šta završim, imam samo jedno da vam kažem. Svi vi ovde, svi do jednog, ste za mene danas ozbiljno već pomerili granice. Pa makar ishodali ovu trku do samog kraja, jer ovo su napori koje ne može bilo ko da podnese. A i ne može, a i ne sme. Jer ovo mogu samo veliki ljudi poput vas. Tako da, ajmo da se pozdravimo i šta god da mi uradite danas, ja ću biti srećan. Eto, to je to. Idemo! Svi za! Jedan! Jedan za! Sve! Neka gori, bro.
Sad ćemo početi sa dodjelom priznanja, krenut ćemo od ženske kategorije i od trećeg mjesta, Nevena Petrović. Idemo! Hopa! 41 sekunda. Drugo mjesto, Ksenija Kecman. Bravo, bravo! 24 minuta. Idemo! 41 sekunda. Brak Senđo! I šampion u kategoriji djevojaka na prvom hero u sranu je Ana Božilović. Bravo! Vrijeme 44 minuta, 34 sekunde. Zastava! Prvo mjesto. Gdje si, deki, brate moj? Utisci trke. Pa, brate, šta da kažem, brate, jurio sam peleta, brate, celu trku i na kraju sam ga prestigao, a? Haja! Bilo dobro, brate, šta kažem, bilo je ok, brate, a? Bilo je malo neki propust, ali dobro, sve je to normalno, brate, prva mi trka, tako da ono... Priroda? Priroda, mislim da je mogla mnogo bolje da se iskoristi, brate. Ima dosta šume, dosta nekih stvari koje bi bila zanimljive za trčanje. Tako da to je moje neko, čisto zamerka, ali okej su, dobri su. Petkoviću, posle 100 godina trka... Dobro je, dobro je prošlo. Jesi ti zadovoljan? Jesam. Jel da? Jesi 100% zadovoljan? Pa onako, nisam. Dobro, iskreno? Iskreno nisam uopšte. Dobro, dobro, ajde, pa guramo dalje, šta misliš? Ali nema veze. Idemo dalje, idemo dalje. Pa znam. Anči, utisci? E, hoćemo dobro ili loše? Ili dobre, prva dobre. Trka znači dobri. Ovaj, ma ne, šalim se, sve je super. Sve je super, sviđa mi se svašta su nešto kombinovali, pored vode, pored reke, bazen, stadion, spomenik, svašta nešto ima. Malo je bilo konfuzno ovaj, markacije, ali sve u svemu top. Evo. Utisci prve trke. Ajde bi ga, brat. Sve u pulu. Kakav je osjećaj istrčati prvu OCR trku? To pura, znaš da vi tvoji nisu kratili, a rana smo pratili, to bi još bolje bilo. Je. Pa dobro, kakav osjećaj nositi ovaj grb? Ah, ljubi ga, brat. U fulu. A? A, da se vidimo na nekoj trk. Ako Bog da. Bravo. 28. Je. Kobrice, prva trka nakon pauze. Super, preživjela sam. To je najbitnije, si ti zadovoljan? Jesam. Tako. Tokio? Cena je, cena ti je Tokio. Top, oduševljena. Zadovoljna? Prezadovoljna. Majmlađa? Pa za prvu trku u sezoni, prezadovoljna. Bravo. Yes. Bravo. Jeliću. Prva trka u sezoni, utisci.
Pa zadovoljan sam, trka je onako generalno staza je lepa, ima nekih propusta što im ne treba uzeti na zlo, s obzirom da je u organizatorima to prva trka. Ima dosta da se radi na tome i verujem da će se to rešiti, tako da ja sam zadovoljan. Da. Idemo dalje. Normalno, normalno. Ajde, treneru, utisci. Prva trka u sezoni, prva trka van Srbije. Došli smo prvi put u Bosnu, oduševljeni smo prirodom. Imali smo jako težak zadatak, a to je maltene 6 sati vožnje u jednom danu, ne spavanje, u mom slučaju ne spavanje jedno 30 sati i izlačenje trke na srce, ne na kondiciju, već na srce. I mislim da smo pokazali koliko možemo, koliki potencijal imamo. A sada je na nama da radimo, da to možemo da napredimo, da budemo još bolji. Jer ovaj tim se tek zagreva, a sezona za nas je tek počela. Izvolite, treneru. O, je li ovo? Pa ipak si stigao prvi od muškaraca, pa eto, da dobiješ neki poklončić. Da dobijem ja neki poklončić. Pa eto. A mislim da je tvoja veličina, brate. Pa jesi ubola? Pa pogledaj, ajde. Ajde, probaj. Pa da se nisam trudio za džabe. Pa eto, svaki trud mora da bude nagrađen. Ne, ovo je moja veličina, evo, molim. Pa znam, znam. Znam. Znači, hoću posle da vidim isprobanu majicu. Naravno, hvala puno. Eto. Trudit ćemo se i dalje, hvala. Prijatno. E, izvolite. Ovo ti je od mene. Ovaj krevet za drugu plasiranu. Ne, treći plasirani iz tima, brate. Bravo. Četvrti, ali dobro. Treći si, brate. Treći si, bre. Ne znaš da si treći. Nemam pojma. Treći si, brate. Ko Đoković? Eto, brate. Matija. Dođi. Dođi. Izvolite, ovo je za vas. Sa drugom plasiranom iz tima. Kako je iznenađenje? Eto, sve se razdelilo, ništa više nije ostalo. Vreme. Sad treba kao da pročitamo ono... Hoćeš da je pošto od nas? Ne. Znači, vitamin C je prisutan. Kreatinin. To je da napumpaš biđu, da te to važe dođe da ideš hajmo. Dobro, sad malo piše na srpskom, ne veze. Pa od zbog... Svećo, jel ideš u WC sa tom zelenom torbicom što smo kupili u Decathlonu? Pa sve nosim, inače ti nosim po džepima. E, a šta ti tu ispod miške? Da. Zaljubio se. Ja danas zovem puno poklona, ne znam zašto bi ljudi tako vole. Zelene te torbice. Znači, ovo je poklon neče od Peleta, jer je bio drugi, odnosno na mene na terci. Ja sam pre njega završio trku, on je bio toliko je verovao u sebe da će završiti, ali... Ko? Pele. Mislim da je vreme da cečeš. Da presečem. U modroj zori, ne zovi mi dime, prolaze sjene. Prolaze sjene. Hvala, Ćao. Sve najbolje. Vidimo se. Ćao, Srđa Pus. Lepo se predi na sad. Pa ja sad opustim, sad da mogu. Pričaj mi. Sjene su
najbolje šorc. Neki... Pa ja obični, šuškavi. Šuška. Šupeće kačka. Majicu, ako imate dry and fit, može u pamuču, ne preporuče, baš. Može kupać. Dres. Dres. Dres, ljudi, to nije dres. Može dry and fit, pa može, Fabrice, fulete se. Fulete se. Može se budi bilo to, ništa. Reci nam je to ovaj, oko prevrtanja toga, kad ga prevrnemo, kako funkcioniš. To Bogam, u Majda dođe tako da priča. Sad neće, možemo, moramo na silu da ga provjeti. Sad malo da planinarima povodi jedino to. Neka, neka, to što doživamo. Ništa, ajmo lagano da... Danas ćemo samo da smo sukujeli. A može skokovi s one stene? Može se. Eto, dobro, sve može ljudi. Sad, šta? Jesam, ali nisam isprazila baterijama, ali imam sad vremena sam. Hehehehe, kak isti. A, krzne skinemo. Mislim da nije loše. Bifit tim je spreman za rafting. Ato, dođi vam. Evo. A? Pazi, do sad si bio najbrži na stazi, a sad moraš da budeš najbrži sad, i na reci. Sad od Usain Bolta postajem Aquaman. Tako je. Kako ste teško. Ovo samo može Bifit tim da odradi. Znači, samo Bifit tim može da bude brz na stazi i u reci. Kako ste teško ušli u ta odela, imam utisak da vam zaustavljeno disanje. A ne, ovo ti ne, vidi. Meni je rečeno da mi kad uđemo on, da mi ne izlazimo uopšte. Jer ja ne znam da li ovo može. Zavarilo se. A, pa ti nemaš domišnje. A? Ti si dobio pokvareno, ba. Te zove mi ime, prolaze sjene. Prolaze sjene, pričaj mi o ljubavi. Nek naše usne ostanu njene. Prolaze sjene, prolaze sjene, pričaj. Čula sam da ne znaš da plivaš. Da, da. Kako ćeš ti? Testirat ćemo to. A? Samo od četvrte godine plivam. Ja. Samo? Ne znam da li je to dovoljno, brad. Majče? Molim. A ti si bila skoro, brad. Pa da. Sad obnoviš gradivo. Pa idemo malo. Pa. Igorče, ti bez cvika nigde moraš da budeš model svuda, pa makar i na raftingu, brad. A? Prate, Instagram je čudo, brad. A čekaj, trener nam sprema čamac. Radi. Radi se i na odmoru se radi. Dobro, ovo ne radi za zadovoljstvo. Pa dobro. Pa svaki radi za zadovoljstvo. Pa kako koji, ne bi se dobio. Aktivni odmor. Druga ekipa dole se sprema. Raskladi. Koliko dugo se baviš ovim? Ajo. Bra. Znaš kad je najbolja? Kad si mamuran. Da. Nemojmo plitko ti ovdje, sad ću ti ja reći dole. Pa ja ne znam plivam, meni je lakše ovdje. Pućeš do koljena ti ovdje. Ne, žalim se malo. U stvari, ajde hoćeš. Neću, brzo znam. Ode, nije stvora kad je plitko. Ne veze, brat, ne znam ni ja da plivam. San? Šta? Ja, kako te to pitao, spreman da izlaziš žanu? Znaš jako, brate, vidi, zna za svoje potrebe sebi da spasi. Pa to, pa a ostali imate prsluke. Dobro, ali ima... Ima skipera, stvarno ne znaju da... Ona, da plive. Kako prođu? Pa kako prođu, ja sam gledao, sad majka se prevrnuo čovjek u roku od 2 sekunde, bio je u čamcu. Ispoje... A ne zna da pliva?
Ispio pa, je znači u kakvu, samo se dok Pokonovca i u Čamac. Strava. Ali dobro, ali imaju prsluke, kako? Pa ima prsluke, ne možeš ti, pa to im te razumiješ. Bolje je što ne znaš da plivaš. A to? Lepota. Jer ti kad se boriš, kad upati, oni... Znam. A što si slučala malo da će pa? Vidiš, ja nisam teo da je vidio. Ti pipneš ga samo, odem u stand-by da čuram. Samo ga pipneš i nije godinu se druga, da vrno čovjek nije znao da pliva, isto nije htio da ide, nije htio da ide, ali baš nikako nije znao da pliva. Brate, ništa, ispo je po vodi koja je 2 metra veća nego sad. Pokupili smo ga, ništa mu nije bilo, samo sam ovog frepa. Da, ali ti ne možeš da potoneš. Ima prsuk, ne možeš potoneš. To ti kažem, ne možeš da udariš prsuk. Ajde, malo naprijed. Ali znaš kako, i kad imaš prsuk, ono kad te zapisne talas, ti moraš podvodi dole. Te to ni zbati. Možemo da imam prsuk. Samo ni zbati. Ajmo, s ove strane idete u vodu. Ajmo Veslana napred. Drži. A ja. A kako se sad upenjemo? Ujebem. A kako se penjemo? Tako, sad me navuce kino. Potjen sam. Gdje smo potjeni se leđima kao? Nogi ispred se mi. Upaj se za prstu, prstu puć prema dole. Upaj se za prstu, prstu. Upaj se nogi ispred se mi. Ok, ispred sebe. Opa, jesmo. Ja bi pogledao da su u vodu, majke. Mađo, prediži se, diže. A možemo još? Ova bi se teo svi. Ovo je najbolje bilo. Kako je ti bilo ovo? Jesu. Uspio sam da se vratim. O, Joki, njega je digao. Ko? Ja se napravljen sam. Ajmo Sandra. Ajmo 1-2. Ajmo leva strana. Ode kad hoće. A ti si čekati umjela. I neka pjesma sama poteče, nježna i divlja u isti mah. Haljinu skini, ugasi svijeće, sa usana mi odnesi dah. Ne dam da ova osjećaj ode, negdje u meni tvoje znak. I pramen vatre, i kap vode, ti si svjetlo zemlja. Ne dam da ova osjećaj ode, negdje u meni tvoje znak. I pramen vatre, i kap vode,